120 sekundi televizije Banat. U Srbiji se iz dana u dan pogoršava epidemiološka situacija. Broj inficiranih je sada 3 puta veći, a među njima je sve više mladih. Lekari ponovo apeluju na građane da se vakcinišu. Država neće sedeti skrštenih ruku jer ne možemo čekati jesen sa ovim epidemiološkim merama, a jedna od prvih svakako će biti ograničavanje broja ljudi. Najavio je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Mirsad Đelek. On je naglasio da se epidemiološka situacija pogoršava u poslednjih nekoliko dana. Đelek je rekao da je do sada vakcinisano 50,4% odraslog stanovništva, naglasivši da je to nedovoljno i da tokom leta treba poboljšati proces vakcinacije. Besplatni preventivni zdravstveni pregledi u saradnji sa Ministarstvom zdravlja obavljaće se tokom vikenda u opštoj bolnici Vršac i Domu zdravlja Vršac. Direktor Doma zdravlja dr. Borko Minić ovim putem pozvao je sve sugrađane da učestvuju u ovim akcijama, jer su rana dijagnostika i prevencija najefikasniji način brige o sopstvenom zdravlju. Zdravstvene preglede mogu obaviti svi zainteresovani građani bez obzira da li imaju zdravstveno osiguranje ili ne. Preventivni pregledi ovog vikenda biće održani u periodu od 8 do 14 časova. Dom zdravlja Alibunar obaveštava da će se u subotu i nedelju 14. i 15. augusta u periodu od 8 do 14 časova vršiti preventivni zdravstveni pregled. U okviru preventivnog pregleda pacijentima će biti pružene usluge lekara opšte medicine, laboratorijske dijagnostike, ultrazvučne i radiološke dijagnostike, kao i pregled ginekologa. Od laboratorijskih analiza radit će se krvna slika i šećer, a od ultrazvučnih pregleda ultrazvuk abdomena, male karlice i štitne žlezde. U okviru kulturnog leta, subotu 14. augusta u bašti Doma vojske od 21 sat, bit će prikazan film Pad kralja. Rock festival Srpski Banat 2021. u organizaciji Nacionalnog saveta Češke nacionalne manjine i Ministarstva inostranih poslova Češke republike održat će se u nedelju 15. augusta u Češkom selu sa početkom u 19 časova. Koncertu će prethoditi tradicionalna gastronomska manifestacija Paprika Šijada. Centar za kulturu opštine Alibunar najavlja pozorišnu predstavu Petar Pan koja će se održati u nedelju 15. augusta u 18 časova na školskom fudbalskom terenu Lokvama. Za vikend sunčano i veoma toplo, najvišu dnevnu temperaturu do 37 stepeni. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.